kao mesečni slap i divlji konji. Ja slobodna sam sve dok me voliš i ne vidim kraj mlečnog puta dok od sad tobom. Ja otkrivam jutra, ni kiše, ni tuga, ni vojske, ma ništa nam ne mogu, jer vetrovi s juga i češnja sad kroje nam postelju. Možda smo se tražili dugo, lutali bez granic svemirima, ili se u drugom životu kakvo otvaranje emisije, ovako nešto još nismo imali do sad. Hvala Sanja Bogosavljević, dobar dan svima, dobar dan tebi. Dobar dan i meni je čast da kod tebe gostujem. Hvala ti mnogo. Kad se setim nekih prvih dana i trikadura, odmah si mi asocijacija ti još par divnih ljudi, Ana Milićević, Boba Orlić, tako da stvarno da, mi je čast. Da, davno, davno smo se upoznali, ti si stvarno bila jako, jako mlada, pa čak i ja. Da. I hvala ti što si došla danas, toliko mi je drago i čekala sam te, čekala sam se završi Beovizija, mnogo su to opsežne pripreme bila, ovo je pesma koju si ti izvela. Nažalost nisi prošla u drugi krug, mada svi se pitamo zašto, ali dobro, to su te neke stvari koje se i na Beovizijama, na Eurovizijama dešavaju. Da ti kažem, evo vidiš, pričam s tobom, stvarno s jednim iskrenim osmehom kada mislim sad o tom nastupu. Stvarno sam dobila divne kritike i divne komentare na ceo nastup. Evo da kažem, da ne odvojam sad kategorija pesma ili nastup, ja sam i želela da utisak bude kompletan. Onako da kad neko pogleda da kaže ovo je kvalitetno. I nekako stvarno stojim na mestu, stojim iza toga i zadovoljna sam. Da, i ne samo da je bilo kvalitetno, nego je baš bilo moćno, stvarno jedan moćan, a jednostavan nastup. Mm-hmm. To je ono što u stvari na televiziji najviše pleni. Mm-hmm. Sad je tehnologija otišla toliko daleko da ti stvarno možeš da uradiš svašta. Mm-hmm. Ali ovo je bilo tako nekako čisto i božanstveno i mnogo jako. To je pesma Kristine Kovač, je li tako? Da, moja pesma, a tekst je Kristine Kovač. Tekst je Kristine Kovač. I Voja Aralica i uradio aranžman. Mm-hmm. Uvek moramo da mislimo o svemu. Ja kad sam tek kad je nastalo onako za klavirom obliku jednog demo snimka, onda sam smišljala u kom pravcu da ide muzički, kakav aranžman da stoji. Onda pozovem Voju. Onda s jednom pa smo razmišljali da li ćemo u ovom pravcu ili u ovom pravcu. Onda ipak je to festival, prepustila sam njemu tu dirigentsku palicu da on osmisli taj aranžman po nekom njegovom instinktu i ovog puta je bila mera takva. Eto, da bude i svedeno i malo, eto tako, kao neka pozorišna numera, a da ima snagu.
nisam imala dilemu koga da zovem za osmišljavanje cijelog nastupa. Miloš Paunović, on je pozorišni reditelj. I on je rekao, imaš li ti neke želje? Ja sam rekla, ja nekako sam uvijek maštala neka senka u pozadini, da ja imam jednu koreografiju, da senka radi nešto suprotno, a da kad gledalac gleda, da to bude jedan zajednički ples. I on je rekao, dobro, ajde da daj mi par dana da to osmislim. I imala sam zadatak da sve što sam ja radila na sceni odradim isto samo na suprotnu stranu. Da ako idem desno, na koreografiji idem levo i da to bude jedan dijalog. Onda je uleto i ples. Zašto u pitanju ljubavna pesma sa jednom pozitivnom notom. Tu je Kristina stvarno fantastična. Voli, ona voli da se bavi osjećanjima ljudskim šta je to u nama, šta se dešava kada je prava ljubav, kada su pozitivne stvari, kada osjetiš da ti žmarci budu na svom mestu, kada prepoznaš nekoga, kad se prepoznaju dve duše. I šta da ti kažem? Prelepo je bilo potpuno, ali vidiš ti sad, ja se pitam, vjerojatno što se i svi pitaju godinama, jer zaista publika koja prati muziku tebe zna jako dugo. Još od trika Dura. I vidjeli smo te i kao pratećeg vokala mnogo puta i u Balkan Expressu si tolike godine, pre toga si bila u Bla Bla. I Bla Bla Band 8 godina i Balkan Express već 10. I nastupaš stalno, uvek si prisutna, ali šta ti je trebalo toliko godina da sama kreneš konačno, da se otkačiš i da kreneš u svoju karijeru? Pa ne znam, verovatno jedna zrelost, jedna sigurnost u sebe, a ništa od toga se ne bi desilo da nisam zadnje 2-3 godine unazad krenula da neku svoju muziku pišem i komponujem. I onda sam to gledala da iščekiram, ako moderno da kažem, da li je dobro. Jedan dan snimiš, neka pesma nastane, pa onda pustiš da slegne. Pa onda je poslušaš, kažeš, aha, ovo ima smisla, ovo može javno da se predstavi, ima neku težinu i neko po mojim nekim merilima, a uvijek imam par ljudi s kojima se konsultujem. Čekala sam da sve dođe na svoje mesto i da taj zvuk koji bi ja predstavila da meni leži, odgovara i da, evo, prvi put sam se sa svojom numerom pod kožu predstavila u oktobru mesecu i naišla na pozitivne reakcije. I to je isto bitno, da dobiješ neko odebravanje. Mi umetnici sad možemo da filozofiramo i da kažemo baš me briga ko šta misli o onome što predstavljamo, ali opet je publika bitna. Ja lično imam dilemu samo u kom pravcu muzički da idem. Da li da to bude soul, funk i pop, sigurno će biti... Jer možeš sve, to je lepo kad možeš da biraš. A opet volim i neki avangard moment, opet klasiku sam završila i nije mi ništa ni strano, nešto što nije na prvu loptu pitko ovoj publici. To je sad stvarno jedan posao predanom koju meru naći kad se muzički predstavljaš. Da, da. A ne treba biti ni previše skroman. To je odavno velika kočnica u svim javnim poslovima i umetničkim takođe. I ne valja se baš previše preispitivati. Evo ti si sad, nevjerovatno, mislim, meni je to stvarno nevjerovatno da pojmim, ali ti si pijanistkinja zapravo, završila si klavir. Ti si rekla, ja prvi put sada sedam u nekoj TV emisiji da pratim sebe, malo mi je frka. Jeste, frka mi, uvek mi je frka. Nema čega, naravno, da ti bude frka, jer je to nešto što ti imaš u prstima i sa čim ti živiš ceo život, ali prosto treba se pustiti samo. Treba se pustiti, tačno pravo si. Ne treba, ovaj život je kratak i svašta ima na našoj muzičkoj sceni, ali rekla sam ti u startu i mi smo neka generacija koja, gledali smo kad se školujemo, da stvarno ako pevaš, da prosto oni osnovni kriterijumi, ne sme da bude falševa, moraš da im radiš i na dobrim frazama i na stilski, da to bude kvalitetno. Tako da imam odgovornost, ja još sigurno barem 10 mojih prijateljica, imam odgovornost da moramo tu pop scenu da obogatimo. I to mi je jedan osnovni motiv. I da je vratimo, da je vratimo. Da, da je vratimo, da se ona dopuni, da se stvori jedna scena gde će moći mladi da imaju šta da čuju i da imaju našto da se nadovežu, da ako oni imaju neki cilj na koji način da se bave muzikom, da nemaju dilemu, da moraju da prave kompromise. Tako je, tako je. Pop muziku, evo sad kad si pomenula u tom pravom smislu reči. Zdravom, kažem zdrav zvuk. Mi više ne možemo da čujemo čak ni na festivalu.
festivalima. Mislim, festivali su strašno retki. Eto, Beovizija, poneka tako pesma odstoji, ima uvek po nekoliko dobrih pesama, ali ni na svetskoj Euroviziji, novoevropskoj Euroviziji, ima sve manje prave pop muzike, tih nekih numera kakve su bile pre 10, 15, 20 godina. To se izvetoperilo i pretvorilo nešto sasvim drugo. Evo, baš na ovoj Beoviziji oni su napravili mali omaž, prosi, mali omaž 90-ih. I svi smo bili onako nostalgični, ja, Toto Coutinho, ja, one Portugalke. Sad ja mislim da kao i vreme, festival isto prolazi kroz neki tranzit. Da. Bude kriza i numera, pa onda opet se neko novo buđenje, neka nova renesansa. Ja mislim da je to normalno. Verujem da će biti dobrih predstavnika. Da, ma sigurno. Pazi, ti si, ako neko može da priča o Euroviziji, to si ti. Imaš i nekoliko Beovizija za sobom u raznim kombinacijama i nekoliko Eurovizija. Da. Možda si ti rekorder naš, a? Ima još par koleginica ko... Da. I sa Beauty Queen si nastupala, da, i kao prateći vokal. Da, imala ste svoju numeru jedne godine, bila ste prateći vokali Marije Šerifović, upravo kada je pobedila. I imala se priliku da to veliko takmičenje i ceo taj mehanizam vidiš iz ugla. Da, izvođača. I to je ono što nas zanima. Kako to u stvari izgleda? Da ti kažem, jedna savršena organizacija i da ti stvarno bude zadovoljstvo. I da budeš zahvalan, da te dočekuju i da samo trebaš da misliš na ono što je deo, što je tvoj deo posla. Velika scena i jako zanimljivo kako joj izgleda ta priprema, od toga kako nameštaš zvuk, imaš svoje slušalice, iznova možeš da potvrdiš da li sve na svom mestu. Velika je trema tamo, a i uzbuđenje na probi je uvek prisutno po 3-4 hiljade ljudi, jer dok je tu organizacija i onda dok svi budu na sceni da provere kamera, slika, sve to bude po 3 hiljade ljudi na sceni i neki fanovi koji uvek novinari, koji beleže, ocenjuju svaki nastup. Onda da ne pričamo prosto to otvaranje samo. Recimo, u Beču je njihova filharmonija imala koncert, filmska muzika se izvodila, veliki izvođači, taj crveni tepih, stvarno onako... Da, verujem da je neverovatno uzbuđenje, pa i Beovizija sama. Ja sam osjećala uzbuđenje gledajući vas, jer pretpostavljam da sam taj izlazak, mislim, to je ipak uživo sve, važno je takmičenje na kraju krajeva. Takmičenje, jeste. Ovo je festival u stvari i unese ti tu jednu euforiju zato što ti ocenjuju svaki minut. I to je, nije ono da imaš pravo na grešku, nemaš pravo na grešku, imaš 3 minuta i saberi se. Unapred si osmislio nastup, sad ga iznesi do kraja. Ako je komplikovana koreografija, nosit ćeš se s tim. Mi smo s Bojanom imali, sa Stamenom imali neke zastave, ventilator, uvrti se zastava, neke ove šupljine na sceni, gledaš da ti ne propadne noga, gledaš da se ne sapleteš, sve vreme ti lupa srce i kažeš šta mi je ovo trebalo, onda se sve to završi, onda od sreće ne znaš šta ćeš, tako da... Da, neverovatno je da si imala stvarno već nekoliko tih iskustava, ali to je stvarno nešto da jednog dana sedneš i da pišeš biografiju. Da, mogla bi. Kada odeš u penziju. Ali publika kao publika tebi nije ništa strano, ti nastupaš stalno i to je prosto deo tvog života. E, moram sada da to da te pitam. Noćni nastupi, klubske svirke, Balkan Express je izuzetno popularan u celoj zemlji. Evo sad ste bili na biznis forumu, svi vas žele i stvarno ste prebukirani. Ali to je, pretpostavljam, jedan strašan napor i fizički, ali i strašan napor i za glas. Jeste. Kako se čuva taj glas kada se toliko često nastupa, pa vrlo često i u zadimljenim prostorijama koje su neuslovne za nekoga ko te glasne žice mora da čuva. Da. Da ti kažem, jeste naporno, ali ja stalno sebi preispitujem. Ljubav prema muzici je toliko u meni što je toliko jaka, zato ja i ne prestajem. Verovatno kad se budem umorila, ja ću reći, hvala toliko od mene. Mora čovjek da se naspava. Sreće, ne pušim. Nisam pušač. To je jedan isto od presudnih faktora. Na sceni nema alkohola, zaista. To je zabluda da kad kažu, rakica je super za glas. Ja stvarno dosta tečnosti konzumiram. I moram da kažem,
ako smem, radim u školi kod Aleksandre Radović. Mm-hmm, To je divna stvar. Mi iznova svakodnevno sa decom radimo na tehnici, na disanju. To je stvarno jedan od bitnih faktora raditi na tehnici. Što je bolja tehnika, nema tu greške. Prosto naučiš da pravilno koristiš glas i onda nema greške. Naporno jeste, ali ljubav i dalje. Evo, zašto nisam ja, da sam se umorila od svega ovoga, sigurno ne bi nastavila dalje i ovu muziku koju pišem ne bi u ovim godinama krenula da predstavljam. Da. Drugim rečima, od tebe tek očekujemo, tek krećeš. Da. Ovo je ovako je bio jedan ozbiljan početak, zvuči fantastično. To mi je bio i motiv da se pojavim iskreno na Beoviziji. Ja sam znala koju pesmu šaljem. Ali mi je jako bilo bitno da se predstavim kvalitetno. To mi je bio jedina moja stavka na koju sam onako bacila sve kocke, da kad budu ljudi gledali da kažu, ovo je dobro. Ostalo sve dalje, plasman, ulazak u finale mi nije bilo bitno. Ne samo da je dobro, nego je fenomenalno i drago mi je, mnogo ti hvala što si izvela tu pesmu odmah danas na početku. Moram samo da kažem, izvini, molim te, svi su mi hvalili Haljinu. Haljinu, moj prijatelj je Predrag Vukašinović, on je modni kreator. Evo još jednom da kažem, on je bio zaslužan za sve. Mi smo osmislili to, naravno, on glavni u realizaciji. Onda dođeš na scenu, onda vidiš, imaš plašt. Onda Miloš Paunović, koji mi je napravio koreografiju, kaže, ali Sanja, ovdje imaš okret. Onda kažem, Bože, pa plašt, okret, pa ja ću se sružiti tamo. I onda pomisliš samo na Madonu i na J.Lo i kažeš, ko zna što su one prošle, mogu i ja. Također animaciju, fantastična animacija, znači, cijela ta produkcija Toxic. Ja slobodno, pozivam, ja ću ostaviti sigurno na Instagramu njihov kontakt telefon, momci su sjajni, profesionalni, ako imate maštu i kreaciju, oni će to da realizuju. Super, samo ti nama daj muziku, što više, i glas. To je do mene, to je moj glas posla. Tvoj. Hvala ti mnogo što si bila moja gošća, danas mnogo mi je drago i drago mi je da sam dočekala, da prođe ta glavna gužva, a od Sanje Bogosavljević tek očekujemo. Hvala mnogo. Čeka, dočeka. Čekam više od godinu dana mog gosta danas u Tri tačke. Nije namerno, znam da nije namerno, to je jedan od onih koji su stvarno prebukirani. Nekad mi bude žao kada je neko ko tako ide iz posla u posao i koje je objektivno stalno i umoran i neispavan jer ima noć na snima i tako dalje. Onda meni prosto bude žao što je taj neko sad morao da ustane i da po kišnom danu dođe. Pa te sam i zahvalnija. Zdravo, Vuče Kostiću. Ćao, ćao, kako si? Ja sam dobro, hvala uvek. A ti? Evo, super. Naspavano. Naspavano. A nije tako, nemoj da me hvališ toliko. Imam ja dosta slobodnog vremena. Mislim, ja to dobro hendlujem. Dobro, upravo ti se nekako završila. Stvarno ti se jeste zaokružila jedna faza, zato smo i uspeli, jel tako, da se nađemo ovde u studiju. Međutim, ono što je tvoja svakodnevica jeste da stalno svi gledaju tebe i to je tako već godinama i svi mediji i stalno si u žiži. Neko bolje pliva u tome, nekom to teže pada. Od kojih si ti? Pa ja onako, mislim, zahvalan sam Bogu da što radim to što volim i volim to što radim i naravno možda bi bio nesrećan da me ljudi ne prepoznaju toliko na ulici, ali ja imam dosta tih nekih svojih hobija koji su vezani za samoću ili sa još par drugara i onda imam, i onda tu tako punim baterije, idem na barku, idem na more, idem tako po planini i tako onda. Da, pretpostavljam da ti to napravi onako neku finu ravnotežu s ovim paklenim dosta rasporedima koje imaš. Kako to izgleda? Recimo, eto sad završili ste još jednu sezonu Ubica i
pošto dosta igraš i u pozorištu, a radiš uvek paralelno još nekoliko stvari, a tražiš i to vreme za sebe. Ali slabo radim paralelno, mislim, nikad. Sad sam samo ovaj Južni vetar i ovaj radio, to je prvi put, ja to izbegavam onako, jer mi tu neko prešum pravi i onda nisam opušten. Ali igram pomalo u pozorištu, znači u svom matičnom, naravno, narodnom pozorištu, eto sad smo proslavili 18 godina velike drame velikog Siniše Kovača, i super smo se i proveli posle. Da, to je bitan deo. Bitan deo, slavlje uvek. To je 250. predstava, to je jedna od najdugovečnijih predstava, stvarno, onako, sa ozbiljnim renomeom, ozbiljnom reputacijom. Pretpostavljam da se jedan deo ansambla kroz tih 18 godina promenio, ti si tu od početka. Da, mislim da, naravno da se, jer to ono, deca koja su pre 18 godina igrali one decu od 6 godina, sad oni imaju 20 i to je jedino, mislim, naravno, mislim da su sve predstave odigrali Ljilja Blagojević, Bane Tomašević, ne znam da, Lepomir i Tanasi Uzunović, tako neki mali je broj, ali to mora tako, zašto 50 ljudi igra, 50 ljudi je na sceni, to je dugo godina se igra i naravno ljudi se menjaju. Da, ti si kao dete izašao prvi put na pozorišnu scenu u Ateljeu, je li tako? Sveti Đorđe Ubivaš Dahu, Mucija. Koliko si imao godina? Šest. E sad vidiš, jasno je da to tebi u krvi, pošto ti je otac bio glumac, možda ljudi ne znaju da ti je i deda bio glumac. Da, jeste. Bio je osnivač zapravo pozorište, ili tako? Jeste, moj deda Nestor je, on je 1897. godište, a moj otac 33. I mislim, u to vreme nije postojala akademija i to su bili viđeni ljudi koji su imali smisla tako za pripovedanje, za usmeno predanje. Dobru priču su imali. Da, ali dakle i genetika ti je dala sklonost ka glumi, ka sceni, ali pretpostavljam da susret sa pravom scenom, sa ozbiljnim velikim glumcima u toj predstavi, da je za tebe onako ostao jedan od jačih utisaka u životu. Kako ga se sećaš? Sećam ga se super, nego ja baš tad nisam bio svestan, onako, kad si mlad, meni je to dobro što Ljilju znam ceo život, mislim, kućni prijatelji, isto Tanasi, ja ih sve osjećam se, svi su kao, tako je Vuki, još, ja mislim, svi su verovali u meni. Nije sad kao bilo, jao, pa kako će on, to je 4 sata predstava, pa još sad kad si rekla 250-a, to je realno. Mi igramo po 2 za večer, pošto su 4 sata, znači mi računamo jedno 500. Da, ali ja sam te pitala za Svetog Georgija. A, to, da. Kako se toga sećaš? A, sećam se i toga. Mislim, to su sve sada, do duše, pokojni Gaga, Nikolić, Čika Pera, Kralj, Đuza, Milutin Butković, i oni su svi bili Ćaletovi drugari i jednostavno mi je bilo normalno. Onako, išli smo, leti uvek svratimo kod Gage na Rose i ja sam odrastao sa njima, učio me da skačem sa mula i tako, i onda mi je isto sve to bilo normalno. I da igraš u predstavi sa njima sa 6 godina. Pa da, to je prirodno okruženje bilo za tebe. I učio si glumu kod Mike Aleksića, koji je odredio živote mnogih od vas, nekolicine vas, i ostali ste dan danas jako vezani. Da. I svakoga ko je bio kod Mike, a napravio posle toga karijeru kako je želeo, volim da pitam za to, zato što to su neke veze, vi sa njim imate nekakvu vezu, čini mi se, jaču nego sa svojim profesorima sa akademije. Da. Koji su vas dovršili nekako. Da, pa dobro, meni je čudna zašto mi je Bilja profesora i ona me zna. I ona me zna od 6. godine, tako da tu nije bilo nekog varanja. Da, kod tebe, da. Znala me kad sam bio mali, a ovi drugi su svi sad došli, nekako, pa on može da bude bilo ko. Sad ću ja da izmislim da sam ja neko drugi. Da, ima nekoliko vas koji, eto, imate tu specifičnu situaciju. Međutim, zaista sam kod drugih kolega tvojih primetila da, koji su bili kod Mike, da su više vezani za njega nego za profesore. Pa dobro, pa valjda to je trauma iz detinjstva. Šalim se, nemoj nikada što ide. To je, Nestor, moj brat, se jednom zezao da kaže, to je ono, kako se zove, Štokholmski sindrom, ono kad se vežeš za otmičara. Znaš kao, ne, šalim se, puno nam je pomogao. Mikina škola je ta neka, kako da kažem, čvrsta,
neki ljudi se ne slažu, kao pa kako tako ozbiljno pričate sa decom, pa šta kako ste strogi. Pa normalno, to je njegova škola, takva je njegova, taka Shotokan, ona škola kad radi, taka je Mikina škola, ne znam on drugu, to je njegov pravac. Tako, vi radite šta god hoćete, ali to je njegov put. Da, interesantno, Nestor nije otišao u glumce, koji se zove, sad smo saznali po dedi, ali vidiš šta ljubav prema vodi vam je... Ali bio isto ceo život, i kad je on trebao, ja sam sreće pošao na akademiju, a tad je Nestor bio, ja sam 79, on 78, i tad je on završavao četvrtu i trebao je. I nešto, ma ne znam, čim ti je, ma ne znam, onda nisi za to, mislim, bar tako Mika kaže. Da, moraš da misliš da je to sam ja i to je do kraja. Ali vam je ljubav prema prirodi i vodi očigledno zajednička. Da, bratska. Da. On se bavi čime trenutno? On je internacionalni instruktor ronjenja i skiper je, mislim, do 500 tona tera brodove. I plovi i dalje. I tako. Sad se smirio, ali ne smem nešto preterano u njegovom privatnom životu. A, dobro. On se ljuti. dobro, ja se izvinjavam. Jako mi je interesantno, publika je tebe u stvari videla prvi put, onako šira publika, u filmu Apsolutnih 100. Pre 20 godina, ravno. 20 godina. 2000. Da, ti si još bio na akademiji. Da. Srdanu Goluboviću je to prvi film. Da. On je bio jako hrabar što je tebe uzeo, to su svi govorili. Da. Jer je prvi film nekako, uzimeš nekoga ko nema iskustva, baš onoliko koliko nema ni on. Da. I to je ispalo potpuno fantastično. Jeste, baš nagrad, milion smo dobili nagrada, ali ja sam dobio u Solunu za glavnu mušku i u Parizu za glavnu mušku. I eto, Miki Manojlović je bio tada u žiriju u Parizu. Kao, eto, čisto, on je jedan od tih ljudi koji je glasao za mene. Da, eto, vidiš, kako se ispostavilo fantastično i Srdan, eto, ovih dana slavi svoje velike uspehe i u Berlinu i na festu. Ti si zaokružio, rekoh, jednu fazu sad sa Ubicama. Ti već sve znaš šta će biti. Znaćemo i mi ako binđujemo. Binđujte, ljudi. Je li fair to što ti serija i film uvek donesu mnogo veću popularnost nego nešto u pozorištu gde je ono, što kažu, ostaviš kosti i dušu svoju? Mnogo je teže pozorište, mislim, i realnije i nema to dublova ni ništa nego to si što si i tako. Ali s druge strane, ovo ostane zauvek, tako da ne znam, ja to volim i jedno i drugo, samo kažem da je pozorište mnogo ozbiljnije i teže i nekako iskrenije, a naravno da TV, kad uđeš ljudima u kuću, ono, uveče i svi te gledaju, to nekako drugačiji odnos stvaraš sa tom publikom. I pogotovo Ubice, koje su tematski je jedan mali čovek koji se bori protiv velikih i opasnih ljudi, gde pravda pobeđuje, gde Nevin je napunio pesnice i tako. Sigurno si znao kojim ćeš putem ići u životu, čim si glumac od najranijeg detinjstva, ali evo, ako možeš sada da se setiš, kako si projektovao svoj život? Šta si zamišljao kad si bio mali, kad si se tek spremao za svoju profesiju? Pa ne znam, pa mislim, zamišljao sam, jesam. Mislim da je to jako bitno za čovjekov put, da negde od malih nogu zacrtaju taj neki cilj ili koji se, kako da kažem, nekako brže snađu od ovih što se straže pola života, pa onda kako ja. Ja sam imao sreću da su Mika, moji roditelji, ne znam da pomenem, ne znam, Safeta Ganibegovića, kod koga sam trenirao karate, i nekako ja sam dobio sve zaduženja, nisam se ja tu nešto tražio, nego ti ćeš da budeš glumac, ideš kod Miki, ideš na karate, idemo sad ovamo i onda tako. Eto, i onda, mislim, druga stvar je što ja to jako volim, ali mislim da deci ne treba nešto puno puštati, da oni nešto sad tu, da nemaju puno izbora, naravno, ako su im roditelji posvećeni i tako. Učio sam engleski, išao sam u institut za strane jezike i tako, eto. Bavio se sportom, imao sam sve svoje te rediće kako idemo, gde i mislim da mi je to puno pomoglo. Mislim da bi to svakom puno pomoglo. Koliko si spreman da izađeš iz okvira ovih regionalnih naših?
Pa sad, teško, mislim da je to teško za... voleo bi naravno, ko ne bi... voleo bi da imam neki kadar sa nekim velikim, ali ja sam zahvalan Bogu na ovome, zato što volim ovu Srbiju i tako. Ne, tamo smo nekako građani drugog reda uvek i morao bi nešto da radim drugo dok čekam to probna snimanja. Nisam mislila se seliš, Bože me sačuvaj. Pa ne, nego da. Nego mislim da bi voleo bi, naravno, divim se i Bikoviću i svakom naravno i Šerbeđi i ne znam sad da nekoga ne izostavim, ali teško da bi mogao da živim tamo negde drugde. Da. I ne treba. Važno je da imaš te svoje oazice. To je super što si našao te svoje ventile. Da. Važno je da se čovek dobro izbalansira kad je pod stresom i mora da nađe vreme za to, je li tako? Da, mora da živi to. Da stvarno živi. I mislim, i te stvari su nekako... Mislim da je tužan čovjek koji nema kontakt sa prirodom i nekako te sama ta priroda štiti. Ti kad se popneš na barku i odgurneš se od obale i s Bogom, nema nikoga tu. Ili po planini gde nema nikoga i onda si nekako zaštićen. Sama te to, ta okolnosti te štite. Otud taj mir kojim zračeš. Ko bi rekao? Hvala ti što si našao vremena danas. Gledamo Ubice, gledat ćemo te i u pozorištu, gledamo Južni vetar, ima šta da se gleda, a stižu i neke nove stvari, ali to si mi rekao da ne smem da te pitam. Pa dobro, evo, nešto bi mogao prvi put da nešto kažem, ne znam da će Janketa da se... Nešto radimo ja i Janketa u pozorištu, neku duo dramu, ali ne smem ništa da vam kažem. Okej, ispoštovat ćemo. Hvala ti mnogo na vremenu. Ništa, divno mi bila. Nedavno je u Atini završen jedan interesantan festival gde su učestvovali naši ljudi koji su proizveli nešto vrlo interesantno, vrlo angažovano i nekako u početku mi je bilo teško da shvatim šta jedan takav film radi na festivalu koji je festival zapravo modnog filma, a u stvari se bavi nekim nus pojavama mode koje narušavaju naš životni prostor, ekološku sredinu. Zapravo, nekako mi je to bilo sve kontradiktorno, ali zato će moj gost danas sve nama to da objasni. Mateja Racko, filmski i televizijski montažer. Zdravo i dobrodošao. Zdravo, hvala. Ti si učestvao u proizvodnji ovog filma... sa svojim kolegom. Film je zapravo grčki. Prvo nam to objasni, a vi ste naši. Moj prijatelj još iz doba kad smo studirali Fakultet dramskih umetnosti, Dragomir Milinković Klaus, živi već popriličan broj godina u Atini, u Grčkoj, i došao je na ideju, pošto on pasionirani ronilac, došao je na ideju da napravi film, a inače bavi se i modnom fotografijom i videom, došao je na ideju da spoji te dve stvari u jedan kratki igrani film i da u stvari baci svetlo na to zagađenje koje se dešava u moru, koje evidentno. To nije tema koju smo mi smislili, znači to je tema koja se već dosta eksploatiše, a on se sa tim i susreće i samim tim pozvao me da učestvujem u radu na tom filmu. On je naravno tamo na setu to snimio i izrežirao i poslao meni materijal. Ja sam pogledao šta sa tim materijalom možemo, nešto smo se kratko iskonsultovali i mogu reći da u roku od nekoliko nedelja je nastao taj film od 5 minuta koji se zove Harmolipi. Da, ali samo to da mi objasniš što sam u početku rekla da me je zbunilo. To je festival modnog filma, a ovo je film, pretpostavljam, znači da festival glorifikuje modu, jeli? A ovo je film koji upravo radi suprotno. To je sad teško reći, zato što se na festivalu, ja sam imao prilike da vidim popriličan broj filmova koji nisu samo to glorifikovanje mode, već najširi mogući pristup modi. Znači, od mode koja je samo usputna stvar u dokumentarnim filmovima, preko namenskih filmova koji su bili apsolutno jedan na jedan, znači filmovi koji idu na kao reklama za, ne znam, etno industriju modnu Grčke, do filmova koji su potpuno abstraktni, zajednički imenitelj je naravno moda. E sad, naš film koji je u stvari
antiestetika zato što se bavi nečim što je prljavo, nešto što, nečim što baca svetlo na, u stvari, uticaj modne industrije na to zagađenje. Mi smo tu nekako našli svoje mesto i oni su prepoznali to i naravno visoko nam ocenili film. Da, i bilo je reči o tome da ste vi zapravo moralni pobednici festivala, iako niste dobili glavnu nagradu. Da, naravno. Da. Bilo je tu više, bilo je 9 kategorija. Mi smo bili nominovani za nagradu u kategoriji ekofilm. I drugi filmovi koji su bili u toj kategoriji su takođe imali za zadatak to skretanje pažnje na jedno alarmantno stanje što se tiče uopšte ekologije i zagađenja, ali naravno prvenstveno na uticaj modne industrije u tome svemu. Naravno, pobedu je odnio jedan izuzetno isproduciran film koji se zove La Mer, u kom isto deca kao glavni akteri, ne isto, nego deca kao glavni akteri spominju tu, u stvari, njihovu budućnost, kako će to biti sa tim silnom tom plastikom i zagađenjem. Dok je naš film više imao taj modni detalj u kom smislu? Tako što smo imali sam kostim, recimo, te manekenke koja je učestvovala u filmu, je bio kreiran i napravljen specijalno za tu priliku od otpadaka iz mora, od mreža i neke plastike. Da, to je kratki film, on traje 5 minuta. 5 minuta, tako? Da. Gde može da se pogleda, ali može da se vidi negde? Za sada još ne može da se pogleda, zato što je po zahtevu mnogih festivala, jel da zaključam, tako da mi smo aplicirali na dosta sad svetskih festivala. Eto, ja nisam bio mnogo upoznat sa time koliko u stvari u svetu ima tih festivala koji su modni. Ima ih dosta. Mi smo sad eto na tom Atinskom, koji je bio prvi na kom smo učestvovali. Naravno, prijavili smo i na neke drugi, naravno ne samo modne festivale modnog filma. A ovde bi gledalci mogli da ga gledaju na nekom festivalu. Za sad mogu da vide trailer. Za sad mogu trailer, da. Informišu na YouTube-u. Da, čestitam vam, stvarno, to je veliki uspeh i jedna lepa prilika da se izađe malo u svet sa nečim novim. I angažovani film jeste nešto što je stvar trenutka. Sad ti se mnogo više krećeš, čini mi se, u svetu igranog filma i imaš nešto aktualno što si radio, o čemu ćemo pričati danas. Da li misliš da svetski festivali u oblasti igranog filma isto toliko, na primjer, ili Oscar i na kraju krajeva angažovanost stavljaju ispred filmova koji nisu angažovani? Apsolutno. Znači, tu definitivno nemam nikakve sumnje. To pokazuje nekako i kako se tretiraju filmovi koji se ne bave trenutno aktuelnim temama koje su goruće na nekom svetskom nivou. Naravno, evo, kad si pomenula Oscara, tu je sad film Parazit koji jeste aktuelni, ali ne bavi se, mislim, bavi se univerzalnom temom koja jeste klasni odnosi, uopšte odnosi migranata i tako dalje. Međutim, film poput Ajvara koji se bavi isključivo pričom koja nije usko specijalizovana za našu zemlju, a to je odnos dvoje partnera u braku, srednjih godina, koji očigledno imaju duži staž u braku, i da vidimo, i onda vidimo kako u stvari se to razvija, taj odnos. Takva, recimo, tematika na ovim velikim festivalima poput Berlina, poput Kana, poput Venecije, nije našla svoje, nisu našli interes da ga prikažu. Da, ti si montirao film Ajvar i drago mi je da sad pričamo o tome, jer Ana Marija Rossi je bila, naravno, u ovoj emisiji, ali to je bilo pre nego što sam ja videla film i pre premijere. Ja sam imala svoje očekivanja koja su potpuno nadmašena, kao i kod većine drugih ljudi. Ja sam znala će to biti dobar film, ali ne da će toliko da me obuzme, i jako sam bila srećna, a i tužna, kad sam ga gledala. Ali ono što mi je divno je da je film napravio potpuno fantastičan uspeh. Mnogo nagrada je dobio i film, i glumci, i vidim sada da distribucija po svetu ide sjajno, našao je svoje puteve. Naravno. Mi smo prvi festival gde je međunarodni, naravno, koji je učestvovao, a u stvari generalno prvi festival gde je učestvovao, to je bio Palićki festival u julu prošle godine, i tad je krenuo taj uspeh. Ana Marija je dobila specijalnu nagradu za režiju i mi smo u stvari tada videli nešto što je meni isto jako bilo i fascinantno, i mnogo sam bio radosan zbog toga, da je veliko interesovanje prvenstveno domaće publike za
za taj film. I to nije sad nešto tako, eto, kao fraza veliko interesovanje. Ljudi su stvarno ostali ispred, tražila se kartiša, ja mislim da je stotinak ljudi ostalo ispred. I ne samo to, nego reakcija posle tog filma je bila fantastična. Ja sam se samo promovao kroz masu i čuo ljude koji su veoma pozitivno i to bez izuzetka komentarisali taj film. Sve ostalo posle što je išlo u redu na domaćoj sceni, znači u Nišu, pa onda Herceg Novi, pa Vrnjačka Banja, to su sve osvojene nagrade, što glumačke, što za scenariju, što za uglavnom glumačke nagrade, ali i inostranstvo je isto dobro prihvaćen. Dobio je, recimo, to nas je zatekla vest da smo dobili kristalnu koalu u Australiju, Sidneju, recimo. Zatim bio je prikazan na raznim festivalima u Bretanji, u Luksemburgu, u Latini, u Sarajevu, Vancouver, Toronto, Chicago, to su festivali srpskog filma, Sydney sam pomenuo. I naravno to što si pomenuo, to je distribucija koja ide odlično van naše zemlje, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Austrija, Evropa, Nemačka, cela Evropa, da. I veliko interesovanje, naravno pogotovo tamo gde je naša dijaspora. A ja sad razmišljam za, evo, toliko godina da radim ovaj posao, uopšte ne znam da li sam nekada pričala s nekim ko se bavi tvojim poslom, ko je montažer. Da. Verovatno jesam, ali sigurno ne skoro. I to mi je sad interesantno koliko je to važan posao, a koliko mi malo o tome znamo. Sad nedavno mi je bila Vesna Šouc, koja je dirigent. Da. Vrhunski, svi znaju ko je, ali niko ne obraća pažnju na sav taj teret koji ima dirigent kada se izvodi neka predstava. Slično je i sa montažerom. Montažer je taj koji s rediteljem bukvalno daje finalizuje, da, u neku. Pa, oni ljudi koji rade na filmu znaju da je u stvari posao svakog pojedinca na filmu bitan i on doprinosi krajnjem izgledu. Bio to igrani film, dokumentarni, animirani, bilo kako koji drugi. Ono što, zašto je to tako, slažem se, a to je samo zato što se ne baca svetlo na te profesije, a ljudi koji su u tim profesijama, pogotovo reditelji, producenti, oni znaju za koliko je važno da imaju pored sebe dobre saradnike. To je isto i sa montažom tako. Tako da, sama priroda procesa kad dolazi film u montažu, to je kad je već nešto i napisano, i režirano, i snimljeno, pripremljeno, naravno, i snimljeno, i onda sad da vidimo šta možemo od toga da napravimo. Ti si otprilike generacija koja je nekoliko tehnoloških prevrata preživjela u svom poslu, od traka, jumatika, beta, prvih kompjutera, i do sada ovog svega. I hajde sad ti meni reci, emotivno koji ti je, ne pitam te šta ti je najlakše, nego koji ti je emotivno period onako u karijeri najinteresantniji? Pogrešnog si sagovornika za to, ali ima oni kao jao, bez filmske trake, to nije film. Svaki, tehnološki je naravno napredak učinjen. Poznati svetski montažeri pričaju o tome kako je taj, recimo, Walter March ima u svojoj knjizi jednu zanimljivu misao koja mi se svidjela, to je da kad su ljudi radili preko trake, više su mogli da obrate pažnju na sam sadržaj. Vi danas preko kompjutera možete samo da pređete preko materijala, ne gledajući šta ste možda propustili i šta je ono što možda u prvom trenutku nije zauzelo pažnju i što niste primetili, a možda ste u nekom tom drugom traženju po materijalu videli nešto i onda vam je, posle svega što ste u procesu do kog ste stigli, možda vam se rodi neka nova ideja. To je sad tako, naravno sve ide ka ubrzavanju posla. Mislim da to malo ide na uštrb kvaliteta, ali filmovi poput Ajvara, koji su dali ekipi, znači reditelju, montažeru, dovoljno prostora i dovoljno vremena da uradi na tenane posao, mislim da taj posao, taj kvalitet na kraju dođe ako se radi bez obzira na tehniku. Da. Ajvar živi svoj život i dalje u bioskopima i ili kod nas još uvek. Naravno, još je na repertoaru, što dosta videlo ga preko 50.000 ljudi. Da, to je neverovatno. A igra se i po svetu i živeće i dalje. A što se tiče ovog dokumentarca, uspešnog, kratkog, znači nećemo ga videti još skoro dok ne završi sve festivale. Nećemo ga videti u otvorenoj formi. Da. Mada je neka praksa, koliko sam ja video, za sve te nagrađene koji su sad po festivalima, oni se vrlo brzo otključili, to nisu komercijalni filmovi koji su, međutim, zbog politike nekih festivala još se ne otključavaju, ali bit će vrlo brzo otključeno. Ali bit će u nekom trenutku. Bit će, naravno, možda bude i na nekom festivalu u Srbiji. Evo, za sad možemo da pogledamo trejler, ovo je sezona baš lepih uspeha za tebe i bravo. Hvala ti što si bio moj gost. Hvala.
sad ćete u narednim minutima da gledate jedan vizuelni kontrast u ovom studiju. Ja sam u crvenom, prosto se tako osjećam danas. On je manje više u zelenom, jer je to nekako boja koja mnogo ima veze s onim što on voli i što radi već skoro 30 godina sa svojim drugarima. Jedan gospodin iz Irske nam dolazi sada. Dobar dan. Izvolite. Dobar dan. No, veliko zadovoljstvo. Gospodin sa kišobranom. Mlado damo. Dobar dan. Dobar dan. Aco, ja sam potpuno oduševljena svojim stylingom danas, zato što te nikad nisam videla ovako. Pa... Biće da sam ja nešto propustila, pa, jel da? Imam. Neko vreme je već prošlo kako smo ovaj styling, ajde da kažemo, ustalili. Da, Aleksandar Petrović, Aca Celtic, Orthodox Celts u svom, nekako da kako kažem, punom zaletu. Ovo je vaše doba godine, sad ćemo pričamo o tome. Ali evo, samo prosto još jednom da pohvalim, jako, jako mi se dopada. Zahvaljujem. I bitno je da je zeleno, i bitno je da je kišobran tu jer je zelen i šteta bi bilo... Pa naravno. Da prosto... Pa bitno je, bitno je. U krajnjoj liniji bitno je usaglasiti sve aspekte onoga čime se baviš. E sad, nama jest bitan i vizuelni deo i nekako smo i vezani za to od samih početaka, što klubski, što po prirodi same muzike koju sviramo i onda nekako, znaš, meni je ovo prirodna stvar. Naravno da jeste i mislim već i nama, ja rekoh malo pre skoro 30 godina, stvarno mnogo zvuči kad se tako kaže, od 93. je li tako? 93. U stvari 92. Vodimo kao godinu početka delovanja grupe Orthodox Celts, ali 93. je godina u kojoj se prvi put koncertno zasviralo. I onda možemo da kažemo i jedno i drugo, kako se kome više dopada. A i kad smo već u prošlosti, ja stvarno mislim da te to stvarno nikad nisam pitala, kako ste se vi uopšte našli i prepoznali u tom zvuku? I stvarno nije to samo zvuk, to je cela ideja, jedna ljubav prema jednoj zemlji i njihovoj istoriji i svemu što je čini sada. Pa znaš kako, ti i ja se dosta dugo znamo, pa onda znamo i neke ljude, i ti i ja, koji su bili bitni u toj priči o nastanku grupe Orthodox Celts. Dakle, govorimo o ranim 90-ima, ali cela priča datira još iz vremena sredine 80-ih. Jer kad pričamo o filozofiji tog, ajde, uslovno rečeno, irskog pokreta u nas, mi neizbežno dolazimo do toga da moramo da krenemo od korena, a koren su u stvari bili Pogsi. I Pogsi su se pojavili tu negde ranih 80-ih, napravili bum na svetskoj sceni i raspali se početkom 90-ih, jel? Bar ona najpoznatija postava. Ono što je ostalo nama u nasleđe je to što su oni uradili na svojih prvih pet albuma. I onda nekako u svom tom zatišju mi, kojih je bilo, ono, da nabrojimo na prste obe ruke, koji su voleli to, eto, nekako smo došli do toga da kao, a mogli bismo mi da to sviramo. I sam čin nastanka grupe Orthodox Celts je nekako prošao bez mene. Dakle, inicijalna ideja je bila instrumentalna postava. I onda u nekom trenutku su oni ipak razmišljali o tome da nađu pevača, a ja sam razmišljao o tome da nađem bend. I onda, što se kaže, lepo i korisno. Kažem, znali smo iste ljude, kretali smo se u istim krugovima i neizbežno je bilo da dođemo jedni do drugih. U krajnjoj liniji Dule i ja smo išli u školu u jednom periodu zajedno i onda prosto je palo ono prepoznavanje na prvu loptu i vrlo brzo je to došlo do realizacije. S tim što kažem, moja inicijalna ideja je bila čisto navijačka. da se tu snimi par pesama navijačkih i da se pošalje klub u Glasgow da bi kao, eto, znali da imaju navijače ovde. Da, znači, dobro. Jeste, pa san je veliki snor. A s druge strane, bend je, eto, kažem, tražio pevača i onda ispostavilo se da je tih par pesama koje smo probali na početku dalo zamajac za sve ostalo. I ostali ste baš unikatni na ovoj našoj sceni, vi takvi kakvi ste sa svojim prepoznatljivim i zvukom i imidžom. Jel postoji još neko ko neguje sličan zvuk? Pa postoji još par bendova, ali dosta različitih. Mislim, uslovno rečeno različitih. Znaš, kad pričamo o irskoj muzici, to može da... možemo da pričamo danima. Dakle, ima milion bendova, ali u celoj toj priči svaki zvuči unikatno na svoj način.
a svi zvuče slično. I onda je, osim poksa, poksi su jedinstveni, pa su jedinstveni. Dobro, da sam ti pitala za ovde, na našoj sceni. Dolazimo i na našu scenu. Kod nas, dakle, imamo u ovom trenutku, koliko ja znam, imamo tri benda koja su aktivna. Znam za još jedan ili dva koji se tu i tamo kao pojam provuku. I u regionu postoji još 5, 6, 7 i to je to. Vrlo moguće da ste ih vi inspirisali. Ako su mlađi, oni će preznati vas nego Pogs. Pa istina, istina. Da. Dobro, za ove ovdašnje to je činjenica. Mislim, to i sami oni kažu u krajnjoj liniji. Da. A što se tiče bendova iz Mađarske, Rumunije, Bugarske, Hrvatske, pa to su već negde možda malo... malo mlađi, ali naši vršnjaci pre će biti. Dakle, mislim, Belfast Food konkretno mi prvi pada na pamet, jer oni su nekako u istom periodu, kad smo i mi počinjali, i oni su, bend iz Rijeke, i prosto, eto, ajde da kažemo da jesmo, mi smo inspirisali dobar deo, ali verovatno ne sve. I onda dođe St. Patrick's Day, koji obeležavate, pretpostavljam, svi. Pa da. Da. Pa znaš kako, St. Patrick's Day kao praznik jeste vezan za, baš za sviranje irske muzike. Mislim, jeste, to ima nacionalni praznik i sve to. Postoji ona čuvena rečenica, odnosno floskula. Ako ne sviraš irsku muziku, a baviš se njom, na dan Svetog Patrika onda nemoj da sviraš. S jedne strane, a s druge strane, to je ipak datum našeg koncertnog rođendana. Jer prvi koncert grupe Art of Skelci je bio baš na St. Patrick's Day te 1993. I onda je nama zaista i rođendansko slavlje usput. I vi svake godine to upriličite? Tako je. Bez pauze? Bez pauze, bez pardona, uvek u Beogradu i bez obzira na to koji je dan u nedelji. Dobro. I to će sad ove godine biti? Utorak. Utorak. Divan dan, ništa drugo se ne dešava. Ne znam da li ima Liga šampiona, doduše, ali nema veze. Celtic je onako ne igra Ligu šampiona ove godine, tako da sve će biti ok. To je datum? 17. marta. I nastupate gde? U Domu omladine, u 9, odnosno 21. I uvek se trudimo da budemo tačni. Da. Nekako... Nikada nisam volao, ni kad sam bio mlađi, pa odem na koncert, pa kao čekamo sat vremena da se neko umilostivi, da izađe na binu i tako dalje. Naravno, uvijek postoji neki tehnički razlozi i sve ostalo, ali kad nema razloga, onda nema razloga za kašnjenje, zaista. Da. Vi imate stvarno onako jednu bazu svojih fanova koja je prisutna sve te godine. Mnogo njih poznajem i znam da je tako i oni su redovni na vašim koncertima, svim nastupima, sve. Ali me zanima da li se vremenom ta ekipa prošarala što se godišta tiče? Pa jeste sigurno. Znači, ja uvek kao ilustraciju toga navodim onaj trenutak kad izađeš na binu, na prvoj pesmi, i baciš pogled u publiku. Ono što ti vidiš je masa i prvih 10 redova kojima vidiš lice. E, ta lica su svaki put drugačija. I onda sve dok se ta lica smenjuju i dok je prosek godine u tim prvim redovima isti, onda znaš da i dalje radiš to što radiš dobro. Da. S druge strane, znam opet da su tamo negde na kraju oni koji su bili tu i pre 20, i pre 25, i 28 godina i možda neko sa nekom prinovom, možda neko koji je samo dopratio nekoga u prvom redu, ali tu su. Da, ali svake godine, kako god se pomene St. Patrick's Day i vaš koncert, uvek se javi neko da kaže šta ima mi da obeležavamo tuđe praznike. To, mislim, to je, pretpostavljam, to su isti ljudi koji imaju protiv dana Svetog Valentina i svih tih tuđih praznika. Da ti kažem, i da nemaju protiv toga, našli bi nešto protiv čega bi imali. Da. Mislim, to je prosto... oguglao sam ja na to odavno. Da. U krajnjoj liniji... Ali uvek bilo. Ja to nešto primećujem zadnjih godina. Znaš kako, uvek se tu deša. Dobro, u ono vreme kad smo mi počinjali, društvene mreže nisu postojale. Da. Bar ne u ovom obliku. I onda nismo ni znali ko šta, gde i kuda i kako i zašto. Da, da, da. Ono kad mi kažu pa to nije naš praznik, varate se, jeste. Iz dva razloga. Prvo, taj isti Sveti Patrik je u našoj crkvi, Sveti Patrik je irski. I pravoslavni je svetac i ima svoje mesto u kalendaru. Doduše, ne 17. marta, ali jeste pravoslavni svetac. A s druge strane, ja imam svo
pravo ovog sveta da slavim, rođendan sopstvenog benda. Prema tome... Pa, apsolutno. Dakle, to je praznik i s jedne strane onakav kakav, baš negiraju da jeste, a s druge strane je naš praznik. I onda vrlo je jednostavno, ako vam se ne sviđa ona prva verzija, prebacite se na drugu. Naš je praznik, mi ga slavimo i tako to je to. Tako je i eto već 27. to jest 8. godinu za redom, to je sad već 28. godina, da uvek na isti datum imate koncert, a što se turneje tiče, prekinuli ste na kratko. Pa to je prvi put u ovih 20 i kusur godina da smo, neku turneju prekinuli. Ali dobro, sad ne možeš nikada ni da budeš siguran u, to šta vreme nosi. Nikada neću zaboravim, u jednom prilikom sam radio, razgovarao sa, Janom Andersonom, famoznim tvorcem i dobrim duhom grupe Jethro Tull, jel? I baš sam ga pitao sad u ovim godinama kako planiraš, šta radiš, na koliko potpisuješ ugovore i tako dalje. Kaže, pa doktor mi je rekao, pošto idem na preglede svakih 6 meseci, da je dovoljno razumno i bezbedno da planiram 2 godine unapred. E sad, mislim da mi još uvijek možemo da damo sebi malo duži for. Da, da, da. Ali, ipak smo malo mali. Jeste, ali ni malo nije bilo prijatno kad smo ukapirali da moramo to da prekinemo. I nekako, znaš, malo te pomeri pa te vrati takav neki događaj. I onda shvatiš da je u stvari onaj naš princip koji kaže, a to zaista mi tako, sviramo celog života, da je svaki sledeći koncert mora da se svira kao da je poslednji. Evo, ovo sad je dobilo i puno značenje svega toga. Dakle, i stvarno, nikada nismo pravili kompromise, a tek sad nećemo. I nastavljate turneju? Nastavljamo turneju, naravno. Do duše, prvo ćemo da odsviramo ovih nekoliko koncerta vezanih za St. Patrick's Day, a onda tamo negde početkom aprila idemo na nastavak 20-godišnjice albuma Green Roses. Super, sve se poklopilo kako treba. 17. uveče smo u Domu omladine. Tako je. St. Patrick's Day. Najvažnija stvar ove godine. Uvek smo nekako se trudili da, ajde da nešto, to na zapadu vole da kažu da vrate zajednice, ono što, im je zajednica dala. E, taj princip je nešto što, stvarno mislim da bi mogao da na, velika vrata bude vraćen i ovde kod nas. Rešili smo ove godine da, opet se vraćam na ono lepo i korisno, da pokušamo da od jednog ovakvog praznika napravimo i darivanje. Dakle, svi koji su namerni, dobronamerni, koji će doći na koncert, ja ih evo, i ovim putem pozivam i molim da pročeprkaju po kući, da pronađu neku od igračaka koja im više ne treba ili koja, žele prosto da poklone i da donesu i da to sve zajedno doniramo deci bez roditeljskog staranja. I prosto... pod hitno moramo da, se dozovemo svesti i da počnemo da mislimo jedni na druge. Tako je. Ja ću podsjetiti publiku vrlo rado na to da si ti svoju kosu, koja ti je godinama bila zaštitni znak, dao u jednoj humanitarnoj akciji Kilometar kose, tako, pre nekoliko godina. I očigledno da tu filozofiju darivanja imaš u sebi i želju i potrebu. I ja se nadam da, će publika ovo shvatiti. Pa jeste, i još plus, deca su najranjivija, a vreme im baš nije naklonjeno, ne idem na ruku i onda ajde bar da im koliko toliko olakšamo i pomognemo da prebrode. Hvala ti, Arco, što si došao danas. Hvala tako tebi. Lep kod mene. Evo i sledeći put ću. Molim te. 17. uveče u Domu omladine, St. Patrick's Day koncert Ortodox Kelca i čuli ste, ponesite nešto u humanitarne svrhe za naše najmlađe, veoma je važno. Dozvoljavam čak i plavu boju što se igračaka tiče, ali samo ovaj put. Okay. Hvala ti, vidimo se 17. You the very worst. Who was up?
so fucked as you would like. So travel on, you bloody well. The swindle must face its own end. And I wish you the very worst. I'm not the one will forgive. For every tear will burst again. Remember that I won't forget. I need to wish you the very worst. I wish you the very worst. I wish you the very worst. Toliko za danas. Gledali ste Tri tačke na N1. Vidimo se sledeće nedelje.